Rukovodstvo i igrači tima Zemun Samo pravo izrazili su zadovoljstvo prikazanom partijom u finalu i istakli da Lazarevački božićni turnir spada među najbolje organizovane, zahvalivši se ujedno ekipi Kubis Keramike na odličnoj utakmici. Što se tiče turnira, bio je odlično organizovan od strane Lazarevca, opštine Lazarevac, što se kaže u sklopu Beograda. Mi smo ušli na ovaj turnir sa ambicijama da stignemo do finala, što nam se obestinilo. Što se tiče ekipe naše, lično, nismo obraćali pažnju na protivničke igrače i ekipe, tako da smo u finalu dobili, ja pravo da vam kažem iskreno, ja kao predsednik kluba ove turnire po igrački kadar drugih ekipa ne pratim, meni je bitno prvenstvo, tako da sam prezadovoljan sa svojim igračima i upravom kluba na ovom turniru. Pobednik turnira KMF Zemun Samo pravo tradicionalno svake godine učestvuje na Lazarevačkom turniru, rekao je Denis Janajetović i čestitao ekipi Kubis Keramike na odličnoj utakmici. Pre svega da kažem što se tiče ovog turnira, po meni najbolji zimski turnir i uopšte manifestacija ovde je stvarno prelepa. Mi učestvujemo svake godine, lepo nam je ovde da igramo i dobra je publika, publika je odlična. Što se tiče same utakmice finale, dobro znamo koja je ekipa ova protivnička. Igramo isti rang takmičenja, tu drugu futsal ligu. Ne znam da li smo možda bili favoriti, nismo, i oni imaju odlične pojedince u ekipi i reprezentativce i mislim da su sjajna ekipa. Možda malo prelomilo, malo naše više, to je iskustvo uigrana ekipa, za razliku od njih, oni ne igraju konstantno zajedno, ali što vi kažete, mogu da se prelomi rezultat i u njihovu korist vrlo lako. Mislim da je sreća možda malo i prešla na našu stranu, ali opet kolektiv i naš klub je pokazao da može se izboriti s takvim utakmicama. Samo pravo zauzima treće mesto u drugoj futsal ligi Srbije i u nastavku sezone koja počinje sredinom februara pokušaće da se izbori za ulazak u prvu ligu, rekao je kapiten tima Branislav Milosavljević. Ja bih pre svega voleo da se zahvalim organizatorima ovde iz Lazarevca zato što svake godine organizuje fenomenalni turnir. Takođe i publika dolazi u najvećem broju, ja mislim u Srbiji celoj, da isprati ovaj turnir, tako da pre svega njima svima da se zahvalim što dolaze i što gledaju ovo. S druge strane, finale, stvarno je bilo odlično finale. Mislim da su gledalci zadovoljni, bilo je dosta golova. Mislim da se niko ovde kao pojedinac nije istakao, nego je pobedio kolektiv, što je nama bio cilj, zato što smo došli ovde kao klub, da se pripremamo za drugi deo sezone. Što se toga tiče, znate da gledamo, to jest jurimo da uđemo u prvu ligu, tako da eto, ja se nadam da vam je ovo bio jedna dobra uvertira pred drugi deo sezone. Jeste li očekivali da pobedite? Pa jesmo, jesmo zato što već 6 meseci igramo kao klub, dobro funkcionišemo, dobra je hemija u ekipi, pored toga svi smo jako dobri drugovi. S druge strane, imali smo malo dužu klupu, više rotacije, s tim smo mogli mnogo više da se i mi nadigravamo i taktički neke stvari da odradimo. Trener Jočevski je sve to super organizovao, tako da na kraju, tačno si videlo tih poslednjih 5 minuta, prelomilo je, mi smo dali još tih 3-4 gola, eto, tako da mislim da smo zasluženo, s tim ciljem smo i došli i na kraju smo pobedili, osvojili turnir, eto, jako mi je drago zbog svega toga i na kraju bi eto volio da čestitam i svoje ekipi na sjajnoj borbenosti. Zadovoljstvo organizacijom jubilarnog božićnog turnira i brojem publike izrazio je predsednik Saveza sportova opštine Lazarevac Srđan Blagojević i zahvalio svim timovima u svih 7 konkurencija na učešću. Prezadovoljan sam i zadovoljan sam i sa publikom i sa korektnošću ekipa, ne samo seniora nego i ostalih selekcija, jer već sledeći vikend ulazim u završnicu ostalih selekcija. Lazarevac tradicionalno već 30. godinu je dobar organizator. Naravno, ja ne pratim stvarno druge turnire, gledam, fokusiram se na ovaj, ali sam i ja čuo i od više ljudi, posebno igrača koji igraju po Srbiji, da ovaj spada među prva 3 turnira u Srbiji. Publika u Lazarevcu, ja sam već to ponavljao, ima tu sportsku kulturu, da dolazi da posećuje ne samo mali fudbal, nego i ostale sportove. Zahvalio bi se Lazarevčanima, naravno za to, zadovoljan sam, s obzirom da nije domaća ekipa igrala u finalu, posećenost je bila super. Božićni turnir u malom fudbalu završava se 13. januara. U nastavku gledalce očekuju utakmice u konkurenciji veterana, kadeta, pionira i drugih. Nagradni fond za seniore iznosio je 500.000 dinara.